dovoljno za sreću. Svakog dana prođeš pored moje kuće, zastaneš, skineš kačke, krajem košulje obrišeš znoj sa čela. Kažeš, bit će bolje. Opet povješ leđa, otrlim dlanovima podigneš teret, zacvile točkovi i tegliš. Vučeš ovaj život. Dane gorčinom začinjene, nogu pred nogu otičeš. Uz grudi privijes dve male glavi, dugo, dugo ćutiš. Sasvim dovoljno za sreću.